Šta si napisala na slici u prvom zadatku? Koja je treća slika? Kata za smeće. Kako si znala to? Pa, bili sam za Srbiju i moja baba U Srbiji? U Srbiji. Moja baba mi pitala, idi baci pubelu tamo u kantu za smeće. Ja nisam znala šta je. Onda ja sam pitala majku, mama mi je rekla da tamo je pubela. Bilo smešno. I tako si naučila? Da. Dobro, hvala. Provjeravamo rešenja da vidimo ko je od vas zaokružio da je reč gar reč francuskog porekla, odnosno podvukao. Dobro, svi, odlično. Dobro, spustite ruke. Znate li kako ta reč glasi na srpskom? Od 9 učenika zna jedan, to je Marko. Reci nam, Marko. Stanica. Stanica, odlično, hvala. Proveravamo zadatak broj 10. Ko je od vas zaokružio da koristi rečenicu danas sam bio okupiran? Javite se. Dobro. Ko je od vas zaokružio da ne koristi tu rečenicu? Danas imao sam obaveze. Dobro, ili Milane? Bio sam zauzet. Bio sam zauzet, bravo.